Film Ivkova slava je sigurno i ubedljivo jedan od najgledanijih filmova koji ovih dana puni bioskopske sale. A jedan od omiljenih likova je Mariola koju glumi jedna veoma simpatična i talentovana glumica Danijela Štajnflad. Od kada se javila želja da postanete glumica? Želja da postanem glumica se javila u 13. 14. godini kada sam počela da imitiram sve moje ukućane i za vreme ručka smo, svaki dan sam ja imala razne predstavice i moji roditelji i sestra su se puno smejali i onda su predložili da pokušam da se angažujem u amaterskom pozorištu. Ja sam to uradila, prvo sam dobila jednu jako malu ulogu, ali koja je to za mene jako puno značila i onda već sledeće sezone u tom pozorištu sam dobila glavnu ulogu koja mi je donela nagradu za najbolju amatersku glumicu Vojvodine u toj sezoni. I onda sam, pošto sam išla i na recitatorska takmičenja i osvajala neke nagrade, pomislila da li bi ja možda mogla da upišem Akademiju za glumu u Beogradu. I spremila sam se za prijemni, otišla sam, ušla sam u uži izbor i bila sam primljena i eto tako, sad studiram, na trećoj godini sam Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, gde već počinjem polako i da radim. Evo sad sam snimila film Ivkova slava i počinjem da radim u pozorištu i tako. Koje su vaše najlepše uspomene iz detinjstva? Najlepše uspomene iz detinjstva? Pa ja dolazim iz jednog malog mesta koje je u Vojvodini. I tada sam, mislim, svoje detinjstvo sam maltene provela uglavnom napolju i igrajući se sa, koliko sa decom, toliko i sa životinjama. Tako da ne znam da ti kažem nijednu posebnu uspomenu, osim toga što sam se, sad se sećam, preko puta moje kuće je bio jedan orah koji sada tamo stoji, gde sam se ja jako spretno penjala i visila tamo na opačke dokle god majka nije to primetila i videla i vikla na mene da siđem da ne slomim glavu ili ruku. O čemu ste najviše maštali kada ste bili mali? Kada sam bila mala, ja sam maštala da budem balerina, a kasnije sam maštala da budem biolog i da proučavam životinje. I onda sam hvatala guštere i žabe u neki terarijum i proučavala sam ih. Eto. Ko je bio vaš idol iz sveta glume? Idol iz sveta glume? Pa nikad nisam imala nekog idola iz sveta glume. Meni se svidela gluma kao vrsta izražavanja umetnika, a kao idole nikad nisam imala idole. Koji je film ili predstava vam najviše znače? Moja film ili moja predstava? Da. Pa najviše mi znači Ivkova slava, to je moj debitanski film i sa tim se najviše ponosim. Kada ste se prvi put zaljubili? Prvi put sam se zaljubila, mislim da sam imala 6 godina. U obdaništu, u predškolskom. Kakvi su vaši utisci sa snimanja filma Ivkova slava? Pa utisci su divni zato što sam radila sa jako velikim glumcima i prvi put sam radila film sa tako velikim glumcima i to mi je jako puno značilo. Za kraj našeg razgovora kažite nam što biste poručili našim gledaocima koji bi želili da krenu vašim putem? Pa poručila bi im da budu istrajni, da budu iskreni prema svojim željama, uporni i da najviše slušaju svoje srce i neki svoju unutrašnju intuiciju koja ih vodi. Hvala na razgovoru. Zdravo.